flaše i orkestre i jako zanimljivo iskustvo. Ovo molim bi to se dobro zvolio. Pardon. Ne znam, iz Nenog lista Kurija. U Nišu ste peli Nišku banju, da li večeras možemo da očekujemo da zaigrate u Nišku kolo? Nisam to naučila, još jednom prilikom su me učili, ali nisam shvatila, iako kažu da, da imam dar za ples. Tako da, sumnjam. Da li ćete sutra posjetiti Zlatibor možda kada ste već ovdje? Nažalost, mi se vraćamo sutra rano, zato što moram biti sutra u Zagrebu, ali mi je žao jako.